И гол невероватно! И гол невероватно! Зар се и то могло догодити? Бората је стајао као укопан на голу и лопта је Шуријак. Жунгул улози лијево крила, прилика и 1-1. Сушић 1-1. Жунгул улози лијево крила, прилика и 1-1. Сушић 1-1. Сада можемо поново да подгријавамо наше наде. Нормално, то је у спорту тако и због тога у фудбалу је незахвал Николић. Жунгул извамредно је пропустио лопту Стојковићу. Ponovo Sušić, prati ga centar half, sad Maradul, stativa! Možinić, i 2-1 u korist naše reprezentacije. Izvan, prati ga centar half, sad Maradul, stativa! Možinić, i 2-1 u korist naše reprezentacije. Izvan, bravo Možiniću. Hrabro je tukao, snažan udarac, završio je u mreži rum. Nikolić. Jordanescu. I 2-2. Jordanescu. I 2-2. Eto, uglavnom, veoma lako smo primili golove koje su rumunski reprezentativci postigli i vidjeli ste u 2. Stojković ispred Krišana. Nevjerovatno kakve su to jednostavne. I to je sada 3-2 za rumunsku reprezentaciju. Nevjerovatno kakve su to jednostavne. I to je sada 3-2 za rumunsku reprezentaciju. Na veoma čudan način primamo golove. Na veoma čudan način. I Keran, i to je prekršaj na Sušiću. Sušić. Evo naše prilike. Sušić. I 3-3. Sušić. Evo naše prilike. Sušić. I 3-3. To je bio povoljni, ali Sušić je već završio posao. 3-3. Slobodan udarac. Da li će biti to Šurijak? Tamo su i Sušić i Trifunović. Rumuni su napravili živi zid. Sušić. I 4-3. Rumuni su napravili živi zid. Sušić. I 4-3. 4-3. Veoma lukavo upućena lopta. Veoma lukavo. 3 gola koje je postigao Sušić. 4. Kako nam se sada čini da vrijeme sporo odmiče, naši reprezentativci vode sa 4-3. Belenji do Vigua, Zamfir i 4-4. Dudu Đorđević. Belenji do Vigua, Zamfir i 4-4. Dudu Đorđescu 4-4. Sve su to lob udarci korist jugoslovenske reprezentacije. Trifunović. Prilika za Trifunovića. Udarci 5-4. Trifunović 5-4. Trifunović. Prilika za Trifunovića. Udarac je 5-4. Trifunović 5-4. 10 minuta do kraja utakmice u Bukureštu između Rumunija. Stojković. Bolonji. Ali sada Rumunima kao da su se noge odsjekle. Sada oni griješe. Filipović.
Dobro je to što Vukotić zna da zadrži loptu. Filipović, prilika, šest. Dobro je to što Vukotić zna da zadrži loptu. Filipović, prilika, šest. Kako je to raspoloženje sada na klupi, gdje je stručni štab, pritrčalo je nekoliko fudbalera, ovdje vidite...